Učesnica elite nedavno se vratila na imanje, a sada je Kulićevoj saopštila šokantnu informaciju, kojoj je, sudeći po reakciji, veoma teško pala. Danas je na imanju Šimanovcima direktno iz produkcije stiglo pismo velikog šefa. Ovo nedeljni vođa Milena Kačavenda svojim cimerima pročitala je kakva je zadatak za ovog ponedeljka spreman za njih. Na takmičarima elite je da izaberu najneljudnije učesnika među njima. Svako treba da navede tri osobe iz kuće za koje smatra da imaju takvu osobinu. Sastanak je prekinula Milenina svađa sa Miljanom Kulić. Njih dve prekinule su Urošovo i Bojanino izlaganje, te otpočele međusobno provociranje. Evo Kačavenda, ako želiš da probaš ovo, idealno večera za pretres. Imaš i srebrne štikle, ubacila se Miljana. Hvala ti, ali kupila sam već haljinu za Zolinu svadbu. Ipak sam ja lažna ceca, odbrusila joj je Milena.